Oho, kakva veličina! O, da! Pa, kako vam se sviđa, devojke? Samo pogledajte! Jao, koliko ovdje čokolade ima! Wow, ovo je stvarno nevjerovatno. Iako ja imam mnogo manju čokoladu, ali i ona je baš lepa. Hoću što pre da je probam. To je veoma ukusno. Znate, ja obožavam čokoladu, posebno Kit Kat. Da, divno, poješću sve do kraja. Okej, sad je moj red. Ja imam srednju porciju. Sad ću da je slomim. Kako hrskavo. Šta je to bilo? Ups, izvini. A ja već jedva čekam da probam svoju porciju. Ne mogu da odolim, to je nevjerovatno. Ne mogu da se zaustavim. Oduševljena sam. A sada, pažnja, super udarac. Ja! Cool. Hajde da nastavimo. Da, blago meni. Kako je dobro udarila! Hoću i ja tako! Jennifer, jesi li videla taj udarac? Da, to je bilo sjajno. Pravi užitak. Šta? Možeš li opet udariti? Da, bez problema i... Ups, daj mi to. Jao, žao mi je. Hej, šta si uradila? Hej, ustani, Nate. Halo, pogledaj koliko čokolade imaš na stolu. Dobro, sad se skloni. Došlo je vreme da probam svoju lepotu. Da. Ova čokolada je prelepa. Joj, nisam očekivao da će biti toliko ukusno. Hajde ljudi, ne stajmo. Ovo je prosto nevjerovatno. Ja bih voljela da probam. Da, znam, ali čokolada je samo moja. Hoćeš možda dati meni malo? I meni, molim te, baš sam gladna. Da, mi smo gladne devojke, Nate, molimo te. Okej, dobro. Sad ću da podelim sa svima. Eto. Pa šta kažete, devojke? Jeste li zadovoljne? Da, jesmo. Onda hajde da jedemo. Da, hvala ti, Nate, ti si najbolji drug. Da, Nate, ti si super. Obožavamo te. Jao, tako malo pakovanja. Šta? Da, super kanta. Pogledaj tamo. Eto, ko je stvarno imao sreće? Jeste li vidjeli, ljudi? Šta? Hej, sklonite ruke. Ovo sve pripada samo meni. Dobro, onda ću ja da počnem. Sad ću pojesti moje malo pakovanje. Nejte. Ćao. Nemoj ni da se nadaš. Šta to pričaš? Okej, sad će biti zanimljivo. Ej, skloni svoj telefon. Nemoj da se ljutiš, ljubavi. Sad ću sve uraditi. Gledaj. I... Eto, sada i ja imam bombone. To je baš cool, zar ne? Kako je to moguće? Možeš li još jednom uraditi tako? To je moj super telefon, naravno da mogu. Ali u njemu ima ne samo bombona. Evo ti. Šta? Ne! Bežimo! Šta je to bilo? Ne! Moje bombone! Sad će se sve srušiti! Pa šta si to uradio, Nate? Kako si mogao? Šta? Tako mala porcija? Ja imam veću, to nije dobro. Gledaj. Jadna ona. Šta? Kako ću ovo da jedem? Ne! Sklonite to od mene! Ti
tišina, ljudi. Dakle, ja sam prva. Uopšte se ne plašim. Sigurna sam da mi ništa neće biti. Eto, ja sam rekla, sve je u redu. Ovo je stvarno ljuto. Okej, ja sam završila. Dobro, sad ja. Dakle, odakle da počnem? Ma daj, Leslie, ne boj se. Sad ću sve brzo pojesti. Odmah ću da probam. Baš me zanima koliko je to ljuto. Jao. Ups, nije mi dobro. Šalim se, sve je prošlo. Ili ne. Ili da. Okej, nastavit ću da jedem. Ja sam ti rekao da nemaš čega da se bojiš. Ozbiljno? Ove nudle nisu ljute, stvarno? Ni malo. Jao, sad će nešto biti. Ugasite me. Hvala ti, Jennifer. Hajde, Leslie, izvoli. Pa, okej. Iskreno, plašim se da počinjem. A možda neću da jedem? Hajde, moraš. Mi ćemo da te ugasimo, ne brini. Dobro, samo treba da pojedem sve što brže mogu. Ne, kako je ljuto. Prosto neverovatno ljuto. Moram nastaviti. Ne smijem da stajem. Hajde. Možda će biti brže rukama. Da, ješću ovako. Gledaj, Nate. Oho. Čini mi se da sam završila, ali sad će biti vatra! Smireno. Hajde, moraš da je ugasiš. Kreni. Razumeo sam. Da, sad ću sve uraditi. Ups. Pa šta, ljudi? Sve u redu. Ajoj. Evo, ovo je za tebe. Pa, hvala i na tome. Kakva mala porcija. Oho. Ja imam veću kantu. Cool. Oho, šta? Jao, koliko ovdje ima kokica, nevjerovatno. I sve to moje. Super, zar ne? Pa dobro, ja sam dobila najmanju porciju. A šta? Zar sam već sve pojela? Hej, Jennifer, gledaj. Pa dobro, nisam uhvatio. Jel tako? Zavitlavate me? Dobro, sad ću vam pokazati nešto. Pozivam svog super robota. Ćao, robote. Moram da povećam ovo. Razumeo sam. Biće urađeno. Eto, zadatak je izvršen. Šta? Pa, Leslie. A sad mi vrati to. Ruke. Jedite. Pa dobro. I ja imam ovdje nekoga. Sad ću pozvati svog robota. Eto ga. Sad sam i ja pod zaštitom. A sad, budi ljubazna, vrati mi moje kokice. A ništa ti neću vratiti. Predlažem bitku. Važi, ti si gotova. Jel shvataš to? Hajde da počnemo. Fight! Eto ti udarac. Joj, plašim se. Hajde, udari ga. A meni se sviđa. Hajde, daj mu još. Cool. Eto ti. Ajoj. Što? Nemam više kokica. Imam ovdje još malo. Dok su devojke zauzete, mogu pojesti to. Jao, izgleda da nam je nerešeno. Joj, obe smo izgubile. Bravo, devojke. Cool. Malo sam se zagrcnuo. Ali vi ste sjajne. Bravo.
Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!